Pozdrav ljudi, danas ćemo igrati o super igricu. Vi ste mi to rekli u komentarima. Pa započnemo. Opa. Napad, pa niste vi malo ste slabi za mene. Ne. To je dobro. Stoji gospođo. Gospođo ko stoji. Aha. Nadam se. Sad ćete me bolje čuti. Nadam se. Oprosti ako mi je malo grličano, zato sam prehlađen. Opa, ja sam previše potrošio mali draguljčića. Da će vam se svidjeti ovo. Recite u komentarima da li nastavim ili ne. Pa ću ja vidjeti. Meni se ova igrica presviđa, zato sam ja igrao već. Super, ma neće više troši dragulja, neko me ovi napravit čika, dedo. Minecraft. Sad ne znam, nemojte me držati za riječ, možda će danas izaći nova, ako može, epizoda. Ako ne. Tad ću ja, ne znam, treba mi puno da izađe. Rećemo. Opa, nisam trebala baš oliko. Sad ćemo za 2 sekunde, rekla sam. Drugačije su na kuće, mislite. Opa, 2, 3 zvjezdiće. Dobro. Ti su žive, što da će se vratiti. Opa. Još malo da smanjim. Od YouTube-a. Kako to? Eto ga. To ćemo ukucati. Opa. Smo malo bogati. Koji smo da sam ja već igra jedan put. Tabletu. Možda i snimi jednu igricu. Na tabletu nemamo mi što pa mogu tablet. Pa ne baš, nisam siguran. Ste ljudi. Ako se svidi ovo, lajkujte, molim vas, obavezno. To mi je najbitnije u životu da vi lajkujete moju. Da se neki komentar. Bude ovo dobro sve. Mi malo riječ. Malo vojnika. Tu ćemo sam. I vamo sam. Ma, 9. 10. 12. 13. 16. 17. Eto ga. Evo ga. Do kraja. Evo se to neće trebati ovo drugo. Već igra jedan put. Ali nije baš dobro što sam mi povjeđivali. To sam bio ogradio. Možemo kad bude malo više para. Sad nemamo baš toliko, ali imamo. Evo ga. Puno treba. Sad ćemo ići u drugu borbu. Maksimalno mislim 10-12 minuta ovo snimat. Vidjet ćemo kako mognemo. Ne mognemo puno. Ovo je teško. I trebamo
Šta? Ti baš upućen u igru, ali dosta se upućen da znanem osnovice. I to. Šta je ovo? Nije baš shopping, to je dobro. Ovu ste mi predlagali igru i predlagali ste mi... Ne. Čekajte. Gario. Ma nisam baš igra, on je baš super. Vidjet ćemo. Možda i snimim jednu 2 epizode. Zavisi hoće se vi to stijeti. Napišite u komentarima. Ako ne, nikom. Ovo baklje je skupa. To bi mogli. Još jedan rudnik. To treba je tako. Pa. Radi. Ono, ne ono. Kako može stati? Može i 20, ja mislim. Preporučujem da i vi skinete ovu igricu. Ako već niste, pa skinite. Meni zabavna igrica samo. Zabavna mi je sigurno i vama zabavno što je radna. Možemo napadati ili ne? Pitanje sada, još 2. Eto, onda ćemo da završiti. Krećemo u borbu. Moramo nešto i to dobro. Krećemo. Niste znali onda idemo, a možemo, sad ću vam pokazati poslije nešto. Ovaj Uber. Znaš ti će ga? Ne ubiće ih. Dosta ljudi. Opa, ima su dosta dragulja i zlata. Dragulja malo smo. Minecraft. Nisam pogledala, snimio sam prvu epizodu Minecraft preživljavanja. Pogledajte. Možda izađe danas druga, to sam već rekao. Ne stalno ponavlja isto. Dajte. Tako. Puno mi. Ma da ćemo, nije skupo. Znaš sad. Tu su mi par u pitanju. Neće bez propadat. Ljudi moji. Pokazat ću vam. Ovdje možete